Dobar dan i dobrodošli, dragi prijatelji, širom juga Srbije, za Nišlije informacije, Nišlije koji su trenutno bez grejanja, da bi trebalo u prepodnevnim satima da ovaj veliki kvar bude popravljen. Sinoć oko 21 sat dogodila se havarija na magistralnom delu toplovoda na grejnom području Toplane Krivi Vir u ulici Vojvode Mišića, zbog čega su nakon jutarnjeg starta toplotnih izvora bez isporuke toplotne energije korisnici na sigurno 20 i više ulica u dobrom delu grada, od Vojvode Mišića preko centra Sinđelićevog trga do Učitelj Miline ulice. Dakle, dobar deo grada je bez grejanja. Stručna ekipa Toplane intervenisala je tokom noći. Radilo se na osposobljavanju toplovoda, radilo se tokom čitave noći i gradilište i to mesto kvara obišao i gradonačelnik. Curenje na toplovodu je inače primećeno tokom jučerašnjih dana. Bez prekida se radilo čitave noći i normalizacija grejanja mogla bi da se desi u prepodnevnim satima, najverovatnije u prepodnevnim satima, to je poslednja vest koju smo dobili iz gradske toplane. Dakle, pratit ćemo situaciju, verujemo da će posao biti završen tu negde oko 12 sati, možda i pre. Posle jutarnjeg programa, naravno, sve informacije možete i na našem portalu da pratite, ali i očekujemo da to zaista budu prepodnevnim satima. Inače, vreme danas nešto hladnije nego što je to bilo juče, pa bit će više oblaka, teško da će biti onog sunca koje nas je juče okupalo, onako okupaće nas danas prava kiša, što bi se reklo. Kažu meteorolozi, u većem delu dana kiša. Kiše za sada nema, a temperatura oblaka ima, nema ni smoga ono koji nas je gušio tri dana za redom, 10 stepeni je maksimalna dnevna temperatura. I sutra nešto niže, dakle ove nedelje pad temperature, ali sve će to biti u granicama za ovo doba godine. 415-0703, telefon otvoren za vaše uključenje, ukoliko imate neko pitanje, neku konstataciju, tu smo da vas informišemo. Juče ste pitali za štrajk poštara, šta ima novo, kakva je situacija, bez promene, to ćemo vam reći, dogovora o povećanju plata zaposlenima u preduzeću Pošta Srbije nema, tako da će one i dalje raditi kako je to juče definisao član pregovaračkog tima Vladimir Đokić, radit će usporeno. Šta to znači? To znači da neće stizati pošta na kućne adrese i da neće stizati uobičajenom dinamikom ni pošiljke preko Posta Ekspresa. Kažu da je neprihvatljiva ponuda za povećanjem od strane vlade koje kaže 10%, trenutna ponuda od 13,1% povećanje za najniže plate i 6,1% povećanje za ostale plate je neprihvatljiva, kaže Vladimir Đokić. I niški poštari su obustavili rad. Nisu hteli pred kamere, ali kažu da se pošta prima, ali da nigde ne putuje. Na terenu se ne vrši isplata novca, niti isporučuju pošiljke, ne rade ni usluge Posta Ekspresa. Iz radne grupe vlade Srbije sinoć je bio još jedan sastanak bez dogovora. Da znate, navode da je predlog za unapređenje položaja zaposlenih, da su prihvatili predstavnici reprezentativnih sindikata, odbili predstavnici radnika Pošte Srbije, predlog radne grupe podrazumeva povećanje ukupne mase zarade za 10%, takođe tu i predlog vlade za zapošljavanje na određeno vreme još 100 zaposlenih na tehnološkim poslovima, kao, a to bi trebalo marta po tom predlogu 2020. da se desi, a takođe marta i preraspodela sredstava iz dobiti koja je ostvarena u 2019. godini. Sve novosti, ukoliko ih bude, saopštićemo istog časa, a sada da pozdravimo vas, dobro jutro, izvolite. Ja bih rekao dobar dan, gospodin Žiko. E, poštovanje, dobar dan. I vama ništa manje, gospodin Žiko, drago mi je, u ovom našem gradu se dobre stvari dešavaju, pa ima i nešto i... I što nije dobro, ali tako? Pa ima, eto, recimo. Ima i što je dobro i što nije dobro i to je život. Kažite... Da, život, ali je lep grad. Da vam kažem, ja volim grad kao moje rodno selo i tako, hoću nešto da pomognem penzionerima, ja se uvek bavim tom tematikom, uopšte, nije lično, ali uopšte. Jeste bili na sajmu penzionera, da vas pitam? Molim? Jeste posetili sajam penzionera za vikend? Eto je prava tema, baš ste me ugotio. Pitam samo onako. Ne, baš o penzionerima, hoću da zamolim uvažene penzionere da ne nasedaju na neke stvari, pozivaju, juče sam doživeo
čistu lažu, Hotel Kristal, ma to je tata mata lažov, kako ovo, 2 sata je držao predavanje, da ne idu tamo, koverte kao kabajagi, dobivate novac, ovo ono, ja sam odmah to primetio, ne ja, nego nas, bilo je oko 20-ak. Kako su vesti, dragi Žiku, to je strašno. Ma što, Petroniviću, što vi njih nešto ne volite, to je čudo jedno. Samo, dragi penzioneri, ne nasedajte, molim vas, i bilo ko. Dobro, Petronivić, ja vas pitam ovako, rekao, da li ste bili ili niste, kakvi su vaši utisci. Dobro, ja vas pozdravljam, svakako, već smo se dogovorili da na tu temu, zaista otvaranje polemike, čuli smo vaše mišljenje krajnje negativno o penzionerskoj organizaciji, o udruženju penzionera i sve to u udruženjima, ali dobar broj penzionera, dobrom broju penzionera i tekako dobro dođu i oni popusti, o tome smo javno slušali koje mogu da se ostvare. Nije zgodno da se trči od radnje do radnje sa mesta do mesta, ali dobro dođe, pa dinar po dinar da ostane, takođe ima aktivnosti koje se podržavaju i kao što vaše krajnje negativno mišljenje, tako čusmo malo pre, ne, nije na odmet čuti i neko pozitivno. Idemo dalje, ono što se zove život, ukoliko ima interesenata da se čujemo, ako ne, podelit ćemo vreme ovako do 9 sati sa mojim dragim kolegom Macom Stanojevićem, pa šta reći, Nišlije nisu kalfe, to kad je postao penzioner počeo da piše, onako. Pa onda, Nišlije nisu kalfe broj 2, pa daleko od prvog koraka još jedna knjiga, tu je još puno zapisa, mudrih misli, Aco, čestitamo pola veka u novinarstvu, hvala Bogu da ste nam živi i zdravi, pošto veliki broj naših kolega ne dočeka penziju, pa se tako radujem kad vidim svakog kolega koja je penzioner. Svako pravilo ima izuzetak. Ćuti, da kuce budrovo, kuce, evo dole, stube drve. Kuci za svaki slučaj, prijatelj. Eto tako, sigurno negde na početku svog životnog radnog veka nisam očekivao da će proći pola veka u jednoj profesiji. Pola veka? Bile su i druge profesije i posle koje sam radio, ali eto, u vode novinarstva sam uplovio daleke 1969. godine, otprilike negde u novembru, znači otprilike sad je tih pola veka. Kad sam se ja rodio, je li tako? Doduše ne u novembar, ali 3 meseca kasnije. Pa dobro. Kako to izgledalo 69. godine? Kako si uplovio u te novinarske vode? Pa sasvim slučajno. Ja sam od malena voleo da čitam i da pišem. Možda je presudni moment bio 5. razred osnovne škole kada smo dobili domaći zadatak da od profesora srpsko-hrvatskog jezika ondašnjeg da napišemo tekst o mom susretu sa ocem. Ja sam rastao bez oca i onda sam bio bukvalno zatečen temom. Šta jedno dete sa 10-11 godina može da priča o nečemu što nema? I onda sam ja vođen nečim, ne znam kako to da nazovem, napisao tekst kako zapravo želim da se susretim sa ocem. Šta bi mu ja rekao, šta bi ovo i tako dalje. I taj tekst je pobudio baš veliko interesovanje i u školi. Dobio nagradu objavljenu u onom dečjem časopisu, roditelj, školskom časopisu. Ja sam dobio nagradu i to mi je bila prva nagrada u životu. Međutim, vreme je prolazilo, ja sam se bavio, interesovalo me mnogo što šta u životu, kao i dan danas, bez obzira na godine koje su prošle. I onda sam počeo tako, malo življa da se uključujem u puls grada. I jedna pozorišna predstava, Vožd, u novembru 69. me je inicirala da ja napišem osvrt. Koja je hrabrost na početku novinarske karijere. Ni manje ni više, ni pijačni barometar, sve je preskočeno. Ni prilog, ni članak, već ni crtice, nego osvrt. Osvrt. Preteča komentara. Preteča komentara. Što je, recimo, vrh. Normalna stvar, ja sam, zato što strašno sam volao pozorište, i dan danas volim pozorište, i onda sam ja neki svoj unutrašnje osjećanja stavio na papir, misleći da je to kolosalno, da je to veliko nešto.
I naravno, odneo sam tekst u redakciju ondašnjih vranjskih novina, odnosno Slobodne reči lokalnog lista u Vranju, jer sam ja Vranjanac inače, i dao uredniku i sad sam s nestrpljenjem čekao dan kada će novina da se pojavi. Jer po Bogu to je bilo, pojaviti se, da ti se pojavi ime kao autora u novinama, to je velika stvar tih dana. A znači, sad pričamo, to jeste tako. Ja se sećam 96. godine prva reportaža u Ilustrovanoj politici. Ajde, kažem, pomogao mi Desko Milenović, znate ga iz novinar politike i Zajčara, da počnem da pišem. To je bilo, ja mislim, tu radost i tog trenutka kad sam ugledao svoje ime na toj reportaže, to je bila 96. tako 96. godine, to je sreća jedna, hvala Bogu, čuvam sve te članke, kasnije već kad je došao, kad sam radio za Blic i za Glas javnosti, u Glasu javnosti najviše, to je već druga situacija, 10. godina sam prvo, tako da znam koja je to radost bila u ovom vremenu. I da završim samo priču, je vrlo interesantna. I naravno, izlazi novina, odem ja na kiosk, podignem novinu i tražim svoj tekst. Lale, što je to lepo. Tražim i nađem. Ali od mog teksta je ostao samo potpis. To je tako urednik lepo smestio, jer tema je bila interesantna. Vidio je da je jedna neiskustvo, neukost i tako dalje. I onda mi je vrlo brzo posle toga pozvao. A ste nije bilo razočarenja? Nije. Nije iz jednog prostog razloga. On me je pozvao i rekao, kaže, znaš šta mali, ti kod tebi imaš štofa. Ti si lep kostur napravio, još samo meso da nabacimo i sve će biti u redu. To je bio jedan, ti pomenu malo pred Desimira Milanovića, to je za mene Srba Tasić, čovjek koga nema više ovde. Moj esnafski otac, od koga sam sve što u novinarstvu znam i u tehničkom uređivanju od njega naučio. Jo, ja isto, ajde pomenu neke ljude, Mile Milojković iz Narodnih novina, moj prvi urednik, sjajno na televiziji, a posle toga godinama sam maltretirao Ćosića, Miroslava Ćosića, našu legendu, godinama, napravim tekst, kaže, kucaj dupli prored, i onda on ispravlja to, 95. godina, 96. kada je dosadan si Žiko, ja malo po malo, pa odnesem te stajde. Ali je upornost obeđivala. Upornost jeste i nema suete u toj priči. Ispravi on tekst i ja kajem, lepše ovo zvuči. Pa kaže, lepše. Pa kad ću ja tako, polako. Pa neprijatno mi ovo, ništa nije ostalo od teksta. On kaže, ne, čitaj tako, doći će trenutak, polako. Hvala mu, legenda. Pomenuti urednike, ja sam sa Srbom Tasićem počeo u Vranju. I da se pohvalim, recimo, jedan od urednika mi je bio Manja Vukotić, pa onda Slavko Ćuruvija, pa Gordana Logar. Tako da, stigao sam do nekih visina novinarskih. Ne govorim o sopstvenom rastu, ali sam stigao da radim sa ljudima koji su značili i koji se i dan danas sećaju. I dan danas, tako je. To su imena pred kojima treba skinuti kapu. Mi možemo da budemo politički nezadovoljni, da budemo, ne sviđa nam se ovaj ili onaj, ali je činjenica da je taj Manja Vukotić taj koji je novinar. On je bio isto urednik u Glasu javnosti, odnosno u Blicu. Slavko Ćuruvija, legenda novinarstva, Gordana Logar i tako dalje. 415-0703, ukoliko želite se uključiti u našu priču, samo izvolite. Iako imate neku vesnu informaciju. Sa kolegama je uvek najlekše. Da. Dijapazon tema je jako širok. I kažem, i tako od tog prvog teksta krenuo sam, čini mi se još uporniji. Jeste, možda me malo tako negde u pozadini stajalo ono, pa da nije mogo da pustim makar još jednu rečenicu moju da budem. Međutim, što reče malo pre, nije bilo sujete, nije bilo obeshrabrivanja, jednostavno kao da mi je to bio motiv više. Naravno, ja sam bio srednjoškolac u to vreme, išao u školu i povremeno pisao. I to sve bolje i bolje. Tekstovi su sad sve više ličili na moje tekstove koje sam predavao. Tako da ove mlade kolege danas naše ne smiju da budu obeshrabrene ako im prvi tekst urednik čak i baci u koš. I mora da postoji neki razvojni put. Apsolutno. Kriterijum mora da postoji. Mora zaista da se krene
to vrlo teško pada, da se krene od gradilišta u, recimo, ulici Vojvode Mišića, od pijačnog bara. Kako ne? Od sađenja nekih sadnica, od tih neizgled malih, a u stvari velikih i značajnih tema. Nema bezveznih tema u novinarstvu. Tako je. Sve je život. Novinar je osoba koja primećuje sve ono što drugi ne primećuju na ulici, u domovima zdravlja, u školama itd. Novinar mora da bude prvo znatiželjan. Novinar mora da bude i hrabar. Mora da se uhvati sa nečim što običan čovjek... Hrabrost je u današnje vreme, ja to vrlo dobro znamo, relativna kategorija. Kažem se, ali hoću da kažem... U ovoj situaciji u kojoj se danas nalazi novinarstvo, gde egzistencija novinara jako ugrožena... Tu pomoć... Budimo realni. Apsolutno, apsolutno. Ali znatiželja mora da bude osnovna vodilja novinarskog posla. Ako nema interesovanja, ako nema želje da saznaš nešto novo, da upoznaš ljude, da upoznaš njihove probleme, nemoj da se baviš tim poslom. Tako, što kaže, moje legitimno pravo sve da pitam. Šta se desi, a što te briga? Moje pravo da... To mi je posao da pitam. I to je mnogo zgodno. I kad se nešto desi, aha, šta ste razgovarali, a vidio sam se tim i tim, šta ste razgovarali, to i to, a to je zanimljivo. I uvek se nađe neka informacija. Uvek čuješ nešto novo. Kako da ne? Svaki razgovor i sa najbližima i sa slučajnim prolaznikom na ulici je informacija koja možda bude od koristi. I nije istraživanje. Ma koliko napredovala tehnika i brzina, nije istraživanje na internetu i izađi na ulicu. Živa reč je živa reč. Živa reč je živa reč. Si čuo, nisi čuo. Ja sam juče čuo čitav događaj, jeziv događaj, sa skrećenom pažnju, koji se desio gore sa taksistom, kom je zapaljeno vozilo. Strašna stvar. E, i tek kada se voziš i kad ti taksista ispriča ono što je čuo, stvoriš pravu sliku. Koliko je ta profesija ugrožena i koliko je riskantna, između ostalog. Ali jedno je vest, informacija iz policijske uprave tužilaštva, mada sad si to lako ne dobija. Sada treba prođeš... Ranije je bilo jednostavnije. Sada pišeš zahtev prema tužilaštvu, zahtev prema policiji. Ranije su i te veze funkcionisale, nekako se dolazilo do lakše informacije. Sad dok dođeš do informacije, mora pisanije pre toga da ima. I ono što je, čini mi se, još značajno, a polako ga, povremeno ga zapravo zaboravljamo, svega ono čega nema na televiziji, radi i u novinama, nije se dogodilo. Možda bude kolosalna stvar, ali nije zabeležena. To zna komšilu, to zna najbliže okruženje. Prema tome, novinarstvo je živa stvar. Nije to postulat koji se uči na fakultetu. E, znate, reportaža se piše ovako, ima uvod, pa ovo, pa ono i tako dalje. Ili pet onih osnovnih pitanja na koje novinar u svom tekstu mora da odgovori. Odnosno, treba da odgovori. Ne, naprotiv, mogu ja sa dva odgovora od tih pet pitanja da napravim dobar tekst. Ne moramo da se držimo slepo nekih pravila. E, to je pravilo u novinarstvu. Vremene se menjuju po svim osnovama i po pitanju tehnike, pisanja i svega. I sad imamo ove savremene medije koje jesu i koje konzumiramo. Pa ne znam da li imaš ti pametan telefon, Aco. Kako da ne? Ali čitamo vesti preko portala, informišemo se, gledamo priloge koji su napravljeni na televizijama, gledamo odloženo, tražimo vesti. Mnogo toga se promenilo. Da li je ta promena, ja mislim, unapredila novinarstvo? Da li je novinarstvo sada brže da brže... Što se tiče brzine stizanja informacija do konzumenta, je sigurno se promenila u korist gledalaca, slušalaca, čitalaca. Međutim, ne sviđa mi se što u novije vreme se temelj teksta, temelj pisanja traži na internetu. Tema se traži u životu. Tako je. Tema se traži među ljudima, među njihovim problemima, njihovim sudbinama. Tačno je, i ja uđem na internet, ali više da bi se informisao, da bi dobio koji podatak više o onome što želim da pišem. A onda u direktnom razgovoru ili u direktnim svojim nekim informativnim kontaktima
stvaram kompletnu sliku. Da, pričamo o brzini, evo sad ti pričaš delom, već idu nove vesti, već nove informacije. To je ono što na neki način malo i opterećuje. To pa dobro, život je urbanizovaniji. I ovo je, si potpuno pravo kada kažeš teme se ne nalaze na internetu, ili, aj, ranije je bilo, kaže, ajmo, ono, uđeš, čitaju se novine, neke inspiracije, u životu, na ulici. U životu, u kafani. Da čujemo vas, 415-0703, imali interesenata na ovu temu ili neku drugu, imate li vi možda neku vest, to je interesantno da građani zaista skreću pažnju, pa i ovo jutro i juče na mnoge teme, od ovih pošta i ovih aktuelnosti preko restitucije do uobičajenih zapažanja. Sada se je normalno, on živi život grada. Juče sam se prijatno iznenadio, jedna gospođa kaže, prošla sam preko Kamenog mosta, sa desne strane je muzička škola, viša muzička škola, ne znam šta već, tako kaže gospođa, i gledam zastavu koja je odrpana, izbledela, da li ta institucija, ma koja institucija zasluže, malo više poštovanje prema državnim simbolima. I dobro, koji su događaji koji su nekako najupečatljiviji u toj, ajde kažemo, najplodonosnijoj fazi novinarskog života, tvoga co? Izveštavanje sa nekih događaja, lepih, teških. Sigurno, međutim, ja sam živeo novinarski život dopisnika iz provincije, kako se tad govorio. Znači, bio sam od kontejner vesti do praćenja predsednika države u tom dijapazonu. Sve informacije, sve vrste informacije. I politika, i kriminal, i ekonomija, i rađanje, i neki specifični događaj, ako su u pitanju istorija. Znači, sve, ja nisam imao usku specijalizaciju, kao što danas neko kaže, ja sam privredni novinar. To je mnogo lepo. Znam privredu i to pratim. Ja sam pratio, recimo, primjer radi, 1993. je bilo 900 godina Vranja. Tada je gostovao, gost Vranja bio Slobodan Milošević i Mira Marković. Pratio sam njega, ali je u isto vreme bila i fudbalska utakmica između Crvene zvezde i Dinama u Vranju. Ja sam i to pratio. Prema tome, hoću da kažem da nije bilo onog klasičnog, podeljeno po rubrikama, sad ovo, sad ovo, ne, kao dopisnik. Kad je redakcija... U velikim redakcijama jeste to. U redakcijama to da. Specijalizacija i tako. Specijalizacija toga definitivno danas nema ili vrlo malo ima. Da. Jer i poslodavci, i vlasnici medijskih kuća... I smanjeni su broj. I budžet je smanjen i to sad ide mnogo, mnogo. Nažalost... Ali to je na uštrb kvaliteta. Pa naravno na uštrb kvaliteta. Jer nismo u svim oblastima podjednako dobri. Je bilo nekih delikatnih situacija, Aco? Bilo je. Pa za tih 50 godina sam bio 9 puta na sudu. 9 puta? Da. Jer nekome se nije dopalo ili smatrao da je povređen. Još tada je postojao delikt govora. Tako da, ali nijednom nisam osuđen. Bio sam dva put hapšen na tek otvorenoj granici Srbija-Makedonija kod Preševa, ono u vreme raspada Jugoslavije. Ja sam se jednostavno, tako sam bio živahne prirode, ispod one rampe sam gurao nogu da pipne makedonsku zemlju. A policajac Vranjanac, s kojim sam inače bio dobar, on kaže, vodi računa, uhapšit ću te, ovo je državna granica. Ja to nisam mogu da shvatim da je to državna granica od jedan put postala. I on jednostavno mi kaže, ajde u sobu i dva sata ja sedim, nema. I jednom sam opet bio uhapšen na istoj granici jer nisam prijavio magnetofon i fotografski aparat. Pa inače obaveza, što inače obaveza. Pa ja mislim da više nije. Sad je već tega druga, sad sa telefonima, to je mnogo lakše sada. I onda sam imao, ne neprijatan, ali jedan upozoravajući razgovor sa šefom makedonske policije na granici, žena je bila u pitanju, kaže, gospodine, da ne pravimo problem, ako vas uhapsimo, treba da vas pošaljemo u Skoplje. Pa će onda ambasade da se dogovaraju o vašoj sudbini. Sudbini. Nemojte. I tako, bilo je svakojakih slučajeva. Naravno, bilo je i onih da su me sretali na ulici i govorili,
e, ovo je dobro, tako da. Ali bilo je ono, gde ga nađe, sram te bilo, podofio i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, hoću da kažem, vraćamo se ponovo, novinarstvo jeste život. Da. Jeste refleks, ono što je u novinama, na televiziji i na radiju, to je refleksija sa ulice, sa fudbalske utakmice, sa pijace. To su ljudi, tu nema. E, sad, ako hoćemo da se bavimo fikcijom u novinarstvu, to je već neka druga stvar, a to više nije novinarstvo. Da. To malo zadire već u možda neki književni oblik stvaranja. Inače, novinarstvo je, moram da kažem, novinarstvo je izuzetno odgovorna stvar. Izuzetno teška stvar. Ali je toliko privlačna da ovih 50 godina ni za što ne bi menjao. Kada bi to... Nastavit ćemo razgovor, kaže, toliko privlačna. Toliko je privlačan by magic, ja molim ovo na mene, toliko je privlačan by magic. E, to je jedna zaista sjajna linija i evo, bliži se vreme novogodišnjeg darivanja, pa idu i slave, pa ne mora da bude baš nova godina taj dana, ali ako je nova godina, onda je nova godina, može i pre toga malo, može u svakoj prilici da obradujemo nama drage ljude, a možemo i za sebe da kupimo by magic parfemi. Ono što je interesantno, i to su one linije najvećih svetskih brendova sa sertifikatom. Dakle, ako je to Boss, ako je to recimo Lacoste, ako je to Chanel 5, apsolutno by magic ima dozvolu, ima licencu da prodaje, odnosno plasira na tržište njihove parfeme. Šta još? Tu je Chanel, tu je Gucci, Kost, zatim Paco Rabanne, Versace, najveći svetski brendovi u By Magicu. Dakle, ako planirate da poklanjate, ako planirate da promenite neki parfem, neka vaš izbor bude By Magic, a ovo je VIP, da. Ajmo da vidimo kome poklanjam ovaj parfem VIP u ovom času. 415-0703, imao sam volju nekog da iznenadimo, ali sada će ono najbrži. Kome je telefon pri ruci, da vidimo kome poklanjam ovaj muški parfem VIP, a ne treba da govorim kako dobro, neću da otvaram ovu kuticu, mada imam želju, kaže Magic Pro, indijska firma sa bulevara Cara Konstantina 80. Dakle, najveći svetski brendovi u brendu My by Magic. I još jednom, evo, to je ta slova koja valja da zapamtite. A cene su apsolutno u skladu sa našim budžetom. Da, vas čujemo, dobar dan. Dobar dan. Da čujemo vaše cenjeno ime i prezime. Slavica Petrović. Slavice Petrović, Slavice, šta radite u životu? Pa, trenutno sam u pauzi, što se tiče posla. Kakva pauza? Gde ste radili, Slavice? I radila sam po školama na Filozofskom fakultetu, u Centru za socijalni rad i tako. Jao, navijamo za vas da dođete do posla. A kome poklanjate vi? Mi ćemo vama. A kome poklanjate vi ovaj parfem By Magic? Ste čuli prvo za brand By Magic? Jeste si? Bravo. To mi se sviđa. I znate kako su dugotrajni i kako su dobri parfemi. Da, da. Evo vaš... Ja sam utišla televizor kad sam zvala, pa nisam znala da je u toku nagradna igra, tako. Evo, meni jako, drago, Slavice. Evo, tako tu... da ste me baš iznenadili. E, pa, to smo, taj efekt smo i želili da postignemo, samo da znate. Vama, dragoj osobi, da poklonite ovaj parfem, a preuzet ćete ga ovde na našoj televiziji do 15 sati danas ili do kraja nedelje do 15 sati. Molim vas, Slavice. Dobro. E, a hteli ste nešto gosta da pitate, prokomentarišete? Da, htela sam, ja ne znam kako vi mene čujete, ali ja čujem se nekim prekidima i eho je. Pa, ja vas odlično čujem, ali ajmo da čućemo vas, ono... Dobro. Ajde, esenciju pitanja, onako, pošto žurimo i za reklame malo. Aha, pa, evo, vaš gost je novinar, pa kažem, meni se nekako čini da kod nas novinarstvo, malo mu fali ono što bismo rekli istraživačko novinarstvo. Obično se za novine, za medije kaže da su to sedma sila. Pa da li se kod nas mediji tako? Ja ne znam, ne ponašaju se kao sedma sila. Znate šta, novinarstvo i pogotovo TV u svetu često ruši i vlade. A kod nas, kad
nek dođe gost iz politike, onda ima neki snizodostiv tog od voditelja, plaše se šta će da ga pitaju, šta će da kaže, da ne uvrede gosta. A u stvari bi trebao taj koji dođe, koji je na čelu države, vlade, premijer, ministar, da se plaši šta će neko da ga piti i kakav će odgovor da da. Evo, vi ste, recimo, gospodine Senaću, koliko vlada prošli, SPS, pa Demokratska stranka, pa ne znam, znači, mnogi naši novi... Sve vas te razumem. Televizijima su prošli mnoge vlasti i ostali su, a neki su otišli i više se nikada neće vratiti. Mislim, tužno je što samo, evo, jedna priča o ubistvu one pevačice Jelene Marjanović se provlači kroz novine. A neke vesti prođu i sad mislim da smo mi to zaboravili i to se zateškava, o tome se ništa ne piše. Zbog čega nema kod nas tog istraživačkog novinarstva? Ili recimo na televiziji, ajte nemojte o ružnim temama da pričamo nešto lepo. Pa lepo, lepo je lepo, s tim ćemo živeti, ali kad čovjek ima muku, ima potrebu da ono o čemu treba pričati, da se, što kaže, što više ljudi čuje, da se pokrene neka akcija, da se, evo recimo problem sa izvršiteljima, Srpski telegraf je pisao, mislim da Informeru, u nekoliko nastavaka o tim lošim manifestacijama, o lošim postupcima izvršitelja i to je došlo do vlade. Postoje i drugi problemi i druge teme i drugo što, što nije dobro i što bi moglo promeniti zakon da isto novinari budu inicijatori toga. Hvala vam, Slavice. Ne bi bilo fair da ne kažem da se u potpunosti sa vama slažem. Mnogo je razloga. Ajde, jedan najbanalniji razlog, zato što u novinarskim redakcijama danas radi mali broj ljudi, mali broj operativaca. Svi, počeo od moje televizije, smo 3:1. Za istraživačko novinarstvo treba da postoji, najpre treba da postoje ljudi, treba da postoji dovoljno para, jer ti ljudi danas će da rade neki posao, prikupljaju informaciju, ne moraju svaki dan da donose 3 priloga u etar. Pričamo prvo o najbenignijim stvarima. Je li tako? Apsolutno. Danas ti treba da imaš 3-4 čoveka ili jednu temu 3 dana da obrađuješ, a urednik će kaže, ako ti ne radiš, ko će da mi radi priloge? Mora 3 priloga doneseš. Do one teme političko-ekonomska zavisnost. Zapravo, da li može da nađeš adekvatne sagovornike, koliko su televizije zaista politički i politički zavisne ili nezavisne, takođe, vrlo dobro znamo kako su te stvari. Mislim da mnogo, mnogo uslova postoji zašto objektivno u Srbiji danas i nema istraživačkog novinarstva, da budemo jasni u potpunosti. Vaša gledateljka je potpuno ili mnogo u pravu. Ja mislim da je mnogo u pravu. Mnogo realno, u pravu, realno govoreći. Prvo, dinamika života je promenila mnogo toga mimo naših sopstvenih želja. To je jedna stvar. Druga, ovo čemu ti pričaš 3:1, ne može. Prvo to, resursi, a posle možemo o politici, o ugovorima o poslovno-tehničkoj saradnji, o medijima koji na direktan ili indirektan način finansijski zavise od nekog koja je tamo politički faktor. Jer nema nezavisnog novinarstva, da se ne lažemo. Mislim, to je floskula koja se koristi u trenutku kada bude neki odbrbeni mehanizam. Što kaže jedan naš kolega Aco, pitanje kaže za koga samo radiš. Upravo tako. Ja u šali... Matori kolega i mnogo iskusniji od... Ja u šali umem da kažem da nezavisno novinarstvo možda bude samo onog trenutka kada ja formiram svoje glasilo, kada ja pišem, kada ga ja finansiram i kada ga ja prodajem. Naravno, ukoliko ga neko ne spreči. I još jedna stvar. Novinar nije samo osoba koja informiše. Novinar je u isto vreme i kontrola vlasti. Hoćeš da kažeš, trebalo bi da bude. Da, trebalo bi da bude. I kontrola vlasti, ali ne u smislu onog doušničkog novinarstva, nego onom racionalnom, realnom novinarstvu, da se ukaže na prave probleme koji mogu sa malo dobre volje da budu... To je to, Aco, što mi kažemo, ne kritikujemo da bismo kritikovali zato što ih mrzimo i ne volimo. Kada govorimo, govorimo o tom problemu sa ciljem da rešimo za dobro građana. Upravo tako, upravo tako. Ostani u studiju, idemo na reklame Vacivojde Mišića, to je Krivi vir.
dobar deo grada od Vojvodimišće, Hajdu Stankova, Zelengorske ulice, Kraljevu Kašina, do Svetozara Markovića, Nade Tomić, generala Tranija, Sinđeliđevog trga, da dobar deo grada je bez grejanja, ali očekuje se da kvar bude u prepodnevnim satima otklonjen. Stručne ekipe javno komunalnog preduzeća Gradska toplana radile su tokom čitave noći. Aco, da se vratimo na temu i otvaramo, imamo još jedno desetak minuta vremena da čujemo vas, 415-0703, ukoliko želite da se uključite u program. Pozdravit ćemo posebno našu legendu, profesora doktora Radoslava Bubnje, koji nas gleda i koji šalje pozdrave, želimo mu brzo oporavak, profesore, da nam budete živi i zdravi, na noge, vrlo brzo i ovde za novu godinu u studiju da se družimo. E tako, inače je heroj, ne znam da li ste čuli, heroj 6 sati pod infarktom je vozio iz Grčke do Niša. Sve mi je poznato, profesor Bubanj i ja smo na vezi Facebooka. Je li tako, i pohvale za profesora doktora, profesora Perišića, koji je to odradio 5 sati, svaka čast, bivšem gradonačelniku Perišiću, je li tako? Pa ništa, kad već pomenuo smo profesora Bubnja, hteo bih da kažem, da u 27. godine sam ja završio novinarstvo i jedan od profesora mi je bio Jovan Ščekić, legendarno ime televizije, i koji je predavao, to što je predavao, verovatno reportaže ili ne znam šta, informativni program, i onda je bila njegova rečenica stalno prisutna. Kolege, prosek života jugoslovenskog novinara je 42 godine. Ja sam tada imao 27 i onda sam razmišljao, rekao, 15 godina, šta ja mogu za 15 godina uraditi, mnogo ili malo. Međutim, zbog brzine i načina života, evo ja sam stigao do svoje 68. Umeđu vremenu, novinarstvo, ta moja velika profesionalna ljubav u životu, kad je postao u pitanju, ostavila je traga u obliku 3 bajpasa, 1 stenta, 3 infarkta, jer taj brzi posao nosi neke svoje poroke. To su cigarete, zašto ne reći, alkohol, nespavanje, stresovi i naravno, to mora da se negde da ispliva. A gde će na drugo mesto nego preko infarkta i na srcu. I sreće je što se, bar u konkretnom slučaju, to završilo na ovaj način. Ima naših kolega koji su mnogo rano otišli, upravo iz ovih razloga. Jer novinarstvo melje, dinamika, jurnjava sa vremenom. Ja sad radim jednu knjižicu povodom svojih 50 godina, krštena je mojih 219.000 dana. 219.000 dana. Koliko je 50 godina. A tu su knjige koje ste već objavili, gde ste želili od zaborava da otrgnete neke ljude koji su puno učinili za Niš, odnosno za Vranjsku banju, je li tako? I Vranje. I Vranje. Ovo su Niše nisu kalfe, prvi i drugi deo, i jedna knjiga koja je posvećena. Kad je u pitanju moj taj publicistički rad, ja moram da kažem, ja sam u Niš došao 2002. godine iz uglavnom zdravstvenih razloga sa suprugom i prvu godinu sam razmišljao šta, kako, dok sam uklopim nova sredina, novi ljudi, kontakt i tako dalje. I onda mi je se desilo nešto što me i dan danas vuče. Sreo sam legendarnog Miodraga Kneževića Kneza u Svetonikolskoj crkvi i prvo sam se obradovao što sam vidio jednu sportsku veličinu ispred sebe. Zaustavio ga, predstavio mu se i rekao sam šta hoću. On je tad radio neki humanitarni posao sa crkvom i dogovorili smo se da se vidimo za koji dan u nekadašnjoj Ambroziji, danas Biseru 2 na bulevaru. I da nije bilo tog Kneževića, ovih knjiga ne bi bilo. Kako? On je jednostavno, prvo što je čovek sa velikim Č, drugo čovek iz prosvete i čovek kao sportista zna šta znači pisana reč. Ja sam mu pomenuo da hoću da napravim knjigu da otrgnemo od zaborava ljude koji su zadužili Niš na ovaj ili onaj način. I on se, njemu je to baš se obradovao i onda smo krenuli, jer ja nisam znao ljude.
i polovinu tih u prvoj knjizi Nišlije Risov kalfe je zapravo knezova zasluga. On mi je dao kontakt telefone, on je kontaktirao umjesto Baljine ponekad. Tako da, zahvaljujući njemu, ove knjige su ugledale svjetlost danas. I hvala velikom knezu za sve ono što i dan danas. I dan danas je on moj veliki prijatelj. Redovno se čujemo. Žao mi je što je u takvoj zdravstvenoj situaciji imao je problema sa kukovima, operisao ih je. Dobro je. Ja se vidio sa njim pre mjesec dana i pozdravljamo ga s ovog mjesta. I moramo da se poštujemo i da bez obzira na ovo trčanje, kako sam konstatovao sa mojim prethodnim gostom, Macom Mihajloviću, to nije više brzina, to nije žurba, to je trčanje jednog života. Ali nažalost i maraton. Maraton, može i tako. 415-0703, da imamo ko nam se sada javlja ili će uskoro da nam se javi. Jaco, ostaje nam da ti se zahvalimo, da te pozdravimo. Ovu priču ne završavamo na ovih 50 godina. Vidjet ćemo se mi još... Dobro, i sljedećih 50 godina možemo da obeležimo jedan... Ne, tu si ti, naš prijatelj. S vremena na vreme, znaš drugare kolege, posjetiš ovde, tako da ćemo se naći. Jako mi je drago zbog ovog jubileja i gledaj da što pre napraviš, koliko, 2000... Koliko dana, rekao će ona? 219.000 dana je 50 godina. 50 godina. Čekamo tu knjigu. I u tih 219.000 dana imamo objavljenih 30.000 tekstova. Jer sam bio dopisnik mnogih dnevnih listova iz Vranja. Mnogo se to pisalo. Radio sam, recimo, i sa Ivanom Krivacom sa televizije. Tako da, kažem, jednom prilikom smo ti i ja razgovarali, ovakva priča, ne zato što sam ja u pitanju, nego zato što su 50 godine u pitanju. Zaslužuje... Drugačiji, mnogo ima elemenata, mnogo podataka. Mnogo elemenata, dobro, deo po deo, gradimo kuću, kao kada pravimo članak, krenemo od one osnovne informacije, osnovne informacije, to se desilo, pa onda gledamo sve okolnosti kako se desilo, pa jednog trenutka postavljamo pitanje i zašto se desilo, pa tražimo pozadinu, e, da bi Bože da se ponovo neka tako radi. I za to treba puno vremena, a danas u novinarstvu nema puno vremena. Imaš sat vremena, odi na teren, vrati se s gotovim prilogom. Može li za sat? Može, ali kako? Nema da može, nego čak i mora. E, dobro, da čujemo sljedeće. Gledalce, halo. Halo. Predstavite se, molim vas. Halo, vi ovdje ovdje. Kako? Žiko, pozdrav. Pozdrav vama i vašem gostu. Slušamo vas. Pozdrav vama i vašem gostu. Evo, pitala bi vaše goste ovako, pošto je novinar. Da nije novinar, recimo, po profesiji da nije novinar i da gleda iz ugla, recimo, zađanstva. Da li smatra da je novinarstvo objektivno i zašto tolika hajka na novinare? Da li misli da pojedini novinari preteruju u svojim člancima i tako? Samo mi, Ružice, recite vaše prezime. Ružica? Ne, Violeta Spasić. Violeta prezime? Spasić. Violeta Spasić. Dobro, Violeta. Ajde da čujemo... Evo, gospođa Violeta, ovaj kratak odgovor. E, samo da kažem, za Violetu imamo jedan poklon. Violeta, za vas je mali Jumisov paket. Imate čajeve, imate supice i... Dobro će vam doći. Violeta Spas. Molim i drugi put. Prijatno. Objektivnost je relativan pojam kad je novinarstvo u pitanju. Svaki novinar mora, treba i hoće da se bavi istinom. Međutim, sve zavisi, i Žikre malo pre rekao, sve zavisi pod kojim okolnostima radimo. Jer nekoga ta istina od koga, eto, moramo i to reći, zavisimo, u tom trenutku ne odgovara i zato ne smemo da krivimo novinara, bar ne stalno. Jer dok informacija stigne do čitaoca, gledaoca ili slušaoca, prođe mnoge filtere. Postoji razne vrste, ajde kažemo, samocenzure, postoji spinovanje, sada vrlo popularno, koje isključujemo iz te priče, to je van konkurencije, o tome ne želimo da govorimo. I narod nije blesav, zna vrlo dobro šta je to, ali govorimo o onome gde si na ivici, negde, znaš... Gde ćeš da nešto časneš... Da li ćeš da zglajzneš ili ćeš da... Tu treba... To kaže na jednu stolicu, jel da, sa... Tu treba srećom. Retke su te prilike kada se novinar lomi
šta i kako da kaže, a ko će da kaže. Ja mislim da tu nema nikakve dileme kod pravog novinara. Da, da, kod pravog novinara. Jer istina, međutim, ono što bi se reklo, ne može na jednu, nego najčešće to bude delimično i na jednu i na drugu stolicu. Da, da. Narod ima tu izreku koja nije prikladna za televiziju. Imamo još malo vremena, samo da čujemo vas. Halo, izvolite. Dobro jutro, dobar dan. Predstavite se. Slobodan ovde, gospodine Željković. Prezime, Slobodane, Slobodan. Kocić. Kocić, i za vas jedan Jumisov paket i imate vrlo malo vremena, ali da se čujemo. E, pa gospodine Žiko, ja sam onaj Slobodan juče što sam vas pitao u vezi restitucije, pa bi sad pitao novinara, zašto smeli država da ćuti, imamo li mi pravo na javnost, zašto prvi godina kad je počela restitucija na sva zvona je udarano, a sada zadnje 2-3 godine šunel, tišina, niko ne sme reći da kaže o restituciji. Ajmo da čujemo šta kaže Aca. Sigurno da ova tema zaslužuje ne da se ćuti, nego da se mnogo glasno govori. Nažalost, nije samo restitucija pitanje o kome umemo tako lepo da ćutimo. Restitucija je problem i sudbina pojedinih porodica u ovoj državi. Pravi razlog ćutanja države, verujte mi, ne znam, ali sam zagovornik da ta restitucija mora da se na ovaj ili onaj način kad tad reši. Jer u pitanju su porodice i sudbine tih porodica. Hvala, Aco, vidimo se. Vrlo brzo. Mesec, dva, tri. Javi se. Hvala vam. Tu smo. Da delimo informacije ili delimo i zapažanje iz grada i malo bistrimo ovaj novinarsku politiku. Jer ovu drugu ne smemo. Šalim se. Ma, smemo. Smemo, ali kako će vam se vratiti, to je druga pitanja. E, to si lepo rekao. Jeste. Eptonom. A što se tiče tragedije, dakle, avion se srušio, ratno vazduhoplovstvo Čilea je objavilo putem Twittera ovu vest da je letilica S-130 Hercules sa 38 ljudi negde na Antarktiku se srušila i pala. Dobro, to je bilo sve za danas. Želim vam prijatan dan, Bože zdravlje, sutra nove vesti, nove informacije i ponovo vi u centru pažnje.